Govori slobodno, sad se govori, ovo je sad Tomas je snima. Ja sam Magan Omer. Predstavi ga. Ovo su dva jerana. Ovo je moj unuk. Nije jerana, a baba. A baba. Da. Moj unuk je. A ovo je moj unuk. Ovo je Mercedes, moj unuk. Neće da pije sort. Ajde, Amir, ovo nam je podrinjac, Mercedes, samo da znaš, podrinjac. Jel? Jes. Oto su tam dokeji, ja vam... I to je što naznači dole u tekstu snimka, lijeva strana Drine.